Knjiga proroka Jeremije 29. Pismo izdanicima. Ovo su reči pisma koje je prorok Jeremija poslao iz Jerusalima ostatku starešina u izdanstvu, sveštenicima, prorocima i svem narodu koji je iz Jerusalima u Vavilon odveo Nabuhodonosor nakon odlaska cara Jehonije, carice majke, dvorana, glavara Jude i Jerusalima zajedno sa tesarima i kovačima iz Jerusalima. Po Safanovom sinu Eleasi i Gemariji, Helkinom sinu koje je car Jude Sedekija poslao u Vavilon kod Nabuhodonosora Vavilonskog cara. A pisalo je, ovako kaže Gospod nad vojskama, Bog Izraelja, svim izdanicima koje sam iz Jerusalima poslao u izdanstvo. U Vavilon, gradite kuće i kućite se, bašte sadite i jedite njihov plod. Ženite se, rađajte sinove i ćerke, ženite svoje sinove i svoje ćerke, udajite da i oni izrode sinove i ćerke. Množite se tamo i ne umanjujte se. Tražite blagostanje gradu u koji sam vas poslao u izdanstvo. Molite se za njega Gospodu, jer će njegovo blagostanje biti i vaše blagostanje. Jer ovako kaže Gospod nad vojskama, Bog Izraelja neka vas ne varaju vaši proroci, koji su među vama i vaši tumači snova, ne slušajte svoje snove što ih sanjate, jer vam oni prorokuju lažno u moje ime. Ja ih nisam poslao, govori Gospod. Ovako kaže Gospod, kada se navrši vavilonskih 70 godina, zauzet ću se za vas i ostvarit ću nad vama moju dobru reč. Vratit ću vas na ovo mesto, jer ja znam naume koje sam za vas osmislio, govori Gospod. Dobre naume, a ne loše, da vam dam budućnost punu nade, a vi ćete mi prizivati, dolazit ćete da mi se molite, a ja ću vas uslišiti. Tražit ćete me i pronaći ćete me, jer ćete me tražiti svim svojim srcem. Daću vam da me pronađete, govori Gospod. Vratit ću vaše izgnanike i sabraću vas iz svih naroda i svih mesta u koje sam vas izagnao, govori Gospod. I dovešu vas na mesto sa kojeg sam vas i poslao u izdanstvo. Ipak vi govorite, Gospod nam je u Babilonu podigao proroke, ali ovako kaže Gospod caru koji sedi na Davidovom prestolu i svem narodu što živi u ovom gradu, tvojim su narodnicima koji nisu s tobom otišli u izdanstvo, ovako kaže Gospod nad vojskama, evo šaljem na njih mač, glad i pomor, učinit ću da su kao trule smokve, nejestive koliko su loše. Gonit ću ih mačem, glađu i pomorom. Pretvorit ću ih u prizor grozote za sva carstva sveta, u kletvu, u pustoš, u ruglo i podsmeh za sve narode među koje sam ih izagnao, jer nisu slušali moje reči, govori Gospod, koje sam im uporno slao i slao po prorocima svojim slugama. Niste slušali, govori Gospod. Svi vi izdanici čujte reč Gospodnju koju sam iz Jerusalima poslao u Vavilon. Ovako kaže Gospod nad vojskama, Bog Izraelja za Kolajinog sina Ahava i za Masijinog sina Sedekiju, za one koji vam u moje ime prorokuju laž, predaću ih u ruke Nabuhodonosora, cara Vavilona, a on će da ih pogubi pred vašim očima. Baš njih će svi izdani judejci koji su u Vavilonu uzimati za kletvu kad govore neka ti Gospod učini kao Sedeki i Ahavu, koje je u vatri ispalio vavilonski car, jer su učinili sramotu u Izraelju, učinili su preljubu sa ženama svojih bližnjih, u moje su ime objavljivali lažnu poruku koju im ja nisam zapovedio. Ja to znam i tome sam svedok, govori Gospod. Poruka Semaji, a Semaji iz Nelama reci, ovako kaže Gospod nad vojskama, Bog Izraelja, zato što si u svoje ime slao pismo svem narodu koji je u Jerusalimu, Masijinom sinu Sofoniji i svim sveštenicima govoreći, Gospod te je postavio za sveštenika umjesto sveštenika Jodaja, da u domu Gospodnjem pazite na svakog ludaka koji prorokuje, a ti ga baci u okove pa mu okuji vrat, a zašto onda nisi zapretio Jeremiji, a na točaninu koji vam prorokuje, jer on je nama u Vavilonu poručio, zadugo još gradite kuće i kućite se, bašte sadite i jedite njihov plod. Sveštenik Sofonija je pročitao ovo pismo proroku Jeremiji i reč Gospodnja je došla Jeremiji. Pošalji svim izdanicima poruku,
Gospod kaže za Semaju iz Nelama, zato što vam je Semaja ovako prorokovao, a ja ga nisam poslao, već vas je on naveo da se pouzdate u laž. Zato ovako kaže Gospod, evo ja ću suditi Semaji iz Nelama i njegovim potomcima. Nikog svog više neće imati živog u ovom narodu i neće vidjeti dobro koje ću da učinim za svoj narod, govori Gospod, jer je pozivao na pobunu protiv Gospoda.